na zemlji. Jer sve što se je zbivalo i dešavalo u ovakvoj rupi, što ja često znam da kažem, u ovakvo maloj kvadraturi, sve što se zbivalo i dešavalo, i radost, i žalost, i posao, i gubitak posla, i lepih trenutaka, i svađa, sve se dešavalo u čaršiji. Čaršija je bila vrlo simpatična. Čaršija je bilo mesto gde se provodilo mnogo vremena. Ljudi su, hajdemo relativno rečeno, imali dosta para. Dođe onaj iz Kikinde, došao ovaj iz Tito Veles, došao neko iz Sarajeva, došao, mi se svi tu nađemo u čaršiji i duša me boli, ja često odem u tu baš čaršiju, to je, da tako kažem, bila moja kafana, ali je bilo nas 10-15 drugara koji smo svakog dana bili, više sam bio sa tim ljudima nego sa svojom ženom.